svoj, Gospod Isuse. Bogljansko spisno, Gospod Isuse. Hvala i slava ti, Gospod Isuse. Blagoslijemo te, Bože veliki. Hehuhme eše siljehme enin. Ti si Bog, Gospode, i nema drugosti tebe, Gospode. Tebe hvalimo i slavimo. Vereme hašme siljen. Pravedan si, Gospod Isuse. Blagoslijemo tvoju reč, Gospode Bože. Živimo za reč tvoju. I verimo tvoju nauku, Gospod Isuse. Priznamo samo tvoju nauku, Gospod Isuse. Uzemo se u reč tvoju, Gospod Isuse. Hvalimo reč tvoju, Gospod Isuse. I priznamo samo tebe, Gospod Isuse. Ti si jedini nas pastir, Gospode. I tebe priznamo za učitelja, Gospod Isuse. Ti si naš učitelj. Girme ešem ah mese erih ihma. Hvalim ti si, Gospod Isuse. Blagoslovljen si, Gospod Isuse. Pravedan si, Gospode Bože. Hvalimo te, Gospode Bože, nas. Vodi nas, Gospod, kroz pisma. Da nam snagu, Gospod Isuse, pobedu. Hvalimo te i veličimo te, Gospod Isuse. Ne upotrebljamo naš razum, Gospod Isuse. Naš razum je nula, Gospod Isuse. Ti nam daj tvoj razum, Gospod Isuse. Duha Svetoga, punu duha, jačinu duha, vojstvo duha i kontrolu duha za tvoj, Gospod Isuse. Hvalimo reč tvoju i ljubim tvoje zapovesti, Gospod Isuse. Hvala ti tvoju milost, Gospod Isuse. Hvala ti što si potpisao večni savjet, Gospode. Ponovo, Gospode Bože, a neko sa očima mojim. Hvalimo ti, slavimo te, Gospod Isuse. Blagosiljamo te, Gospode Bože. Volimo te, Gospod Isuse. Uzmi samo te, Gospod Isuse. Jesi pravedan, Gospod Isuse. U tvoje ruci predajemo duh, dušu i tijelo. Vodi nas duhom, Gospod Isuse. Blagosiljamo te, Gospod Isuse. Da si blagosloven, Gospode Bože naš. Pehušne ahas meleha, mešim efurna ahaselene ešini. Pravedan si, Bože. Pusi dobrote, Gospod Isuse. Volimo te, Gospode Boži, i živimo za reč tvoju, Gospode Bože. Ti si jedina istina, Gospod Isuse. Tebe hvalimo, Gospode, a ne slušamo, Gospode, nabeđeni pastori, Gospode, i nabeđeni propovednici, Gospode. Samo tvoju reč, Gospod Isuse. Hvalimo tvoju reč i priznamo tvoju nauku, Gospode. Molimo se za braću i sestre, Gospode, blagoslovi koji su pisu knjigu života Jagnjetovu. Hvalimo te i slavimo te, Gospod Isuse. Da si blagosloven, Bože veliki. Ti si vatra koju proždireš, Gospod Isuse. Slavimo te, Gospode Bože. Teško čovjeku koji padne ruke Boga živoga. Hvalimo te, Gospod Isuse. Slavimo te i veličamo te, Gospod Isuse. Oni puštaju filmu, Gospod, ti samo ljubav. Ti si ljubav, Gospod, ti si vatra, Gospode, koji proždire, Gospode Bože. Hvala ti, Gospode, što nas zbiješ, Gospode, i što nas upozoravaš, Gospode, kad pogrešimo, Gospode, da ne dotiši na mjesto mučenja, Gospode. Neki puštaju filmu i, Gospode, lažu da ne postoji pako, postoji ognjeno jezero, Gospode, ja znam i vjerujem, Gospode, pokazao sam mjesto mučenja i vidio sam, Gospode Isuse, kao što kaže David, ti si spasio moje noge da ne tamo se muči i moje si noge spasio da ne tamo se muči. Hvalimo te, Gospode Isuse, blagosloven si, Gospode Bože, uzvi samo te. Vodi nas i jače kontroliši da si blagosloven u sve vekovima. Amen. Hajdemo pisma. Šta kaže naš slavni, sveti i moćni Gospod Bog Izraela? Da. Kako radi sa Jevreji, kako radi s paganci, zašto Jevreji podiže, zašto se kod Jevreji proslavlja, zašto se proslavlja? Proslavlja se da bi se spasili drugi narodi, da vidi drugi narodi kako radi sa Jevreji, da bi oni bili spašeni. I nažalost može oni da pušta filmovi ovi paganci, oni su nažalost primili evanđelje kroz Jevrejina. A tipičan Jevrejin, najjači Jevrejin koji je bio opasan Jevrejin, to je apostol Pavle. A on je apostol mnogo božcima. Ali nažalost nisu mnogo božci, samo ti mnogo božci, nego su i Jevreji mnogo božci koji nisu znali da su bili Jevreji. Hvala Bogu, ja sam živio božanski život, dok nisam sreo Gospod Isus, znači Pavle je umro. I za Jevreje koji su mnogobožci i za mnogobožci koji nisu Jevreji, znači to ne smije da prejemo da lažemo. Znači, apostol Pavle radi, ne da umro, nego mislim, propoveda za Jevreji, a i za mnogobožci. Sad ćemo kod Stari Zavet, mi znamo Stari Zavet, idemo da ne listamo mnogo, mi znamo da su očevi moji Jevreji mnogo grešili i mi znamo u Stari Zavet da su očevi moji nemogući bili kažnjeni i Bog je rekao ovako: vi niste moj narod. I tamo kad posle Bog kaže ovo je moj narod, znači ne to da ga on skroz odbacio, nego on je bio gnjevan zato što su oni krenuli da žive po želji tela. I zato je Gospod stavio velike problemi i zato je carstvo bilo drmano i zato su drugi narodi opkoljavali jevrejski narod i zato su drugi narodi vodili jevrejski narod u ropstvo. Zašto? Zbog neposlušnost. Jer je došlo, frka je bila direktno od Izrael, unutra, u njihovo, među njih. Prvili su brudne radnje, nemoral, korporirani su bili sveštenici i tako dalje. A sad će da vidimo šta Bog još radi kod Stari Zavet. Znači, mi ne izmišljamo, mi samo pričamo što kaže sve to pismo i mi smo dužni da verimo samo na pisma Stari Novi Zavet, jer Stari Novi Zavet je merodavno, a drugo je sve taštene laž, kao što sam rekao. Ponovo kažem, Tora, Stari Novi Zavet je merodavno.
za svakog čovjeka koji će bude savršen Božji čovjek. Bitno je da čita se to pismo, da moli Boga, da misli o citati, da klikne kolena i da mu otkrije. Jer telesan čovjek ne može da razumije sve što Bog govori, jer to govori Duh Sveti. Osoba koja ima Duha Svetog koja je nadahnuta, ona će se držati konstantno novi stari zavet će voli i stari novi zavet bit će mu srce. Osoba koja ne je rođena Duha Svetoga, njemu ne treba Sveti pismo, nego on će da čita brošurice. To je lažnjak, flagrant. Svaka osoba koja čita brošurice i koja zasniva veru na neke brošurice, to je flagrant. Bitno je samo da se čita sveto pismo Duhom Svetim. Amin. Ajmo dalje. Da. Hvala Gospod Isu. Šta ćemo da čitamo? Ovako, idemo sada, moji dragi brate mlade, da čitamo knjiga proroka Isaije, 49. glava, idemo od 14. stiha. Ti ideš polako, pa ti zastaneš, pa će se pamtiš gdje, pa ćemo dalje. Znam. Prorok Isaije. Od 14. stiha. Ajde, imamo što kaže Gospod Bog. Ne da slušamo neke foliranske knjige, nego da čujemo što priča Bog. Tako? Da. Jer što je dobro da slušamo? Da slušamo Bog Boga, to je normalno. Da, jer Bog je priča kroz Isaije. Hvala Isusu. Znači, on samo otvara Božje usta. Hvala Bogu. Ajde da čitamo da vidimo što hoće Bog da kaže. Da. Ali ovo je može broj... 1-2. Amin. Učinjena ajde, usta moja da se oštar mač. Dobro da ne prikinu. To je sam isto pisao ja. Evo ga, jedan, koji peše... Evo ga, možeš i od otle počneš. Da. Stani, gude beš. Učinjena je usta moja da su kao mač oštar. Ovo ti je 1-8. E, možeš to 1-8, pa bolno kreneš posle na taj odmah. Evo ga, 1-8. Da. Učini... Učinio je Gospod, usta moja, da su kao oštar mač. Pa to je ti, to je tuj, nije li tuj? 49, 5, broj 2, stik. Da. Učinio je da moja usta budu kao oštar mač. Zaklonio me je u senci svoje ruke. Učinio je da budem naoštrena strela. Sakruje me među svojim strelama. I što smo pričali prošli put da je Bog kazao, ti si moja usta, moj mač i moja strela. To smo pričali pre. Ali ne smo došli u detalje. Iši, Boži čovjek. Osoba koja ima Duha Svetoga, njegov su usta kao mač. E, zna zašto? Gledaj sad da objasnim neke stvari. Mač. Kad čovjek ima mač i njegove usta postaju kao mač. Pričali smo petamo, kazao sam noga da će umri dobija raku gušu. Znači, mač je delovaja. Kad izgovorena reč se pretvara u Boži mač. Znači, on ne može, taj čovjek, ako nema duha, on to ne može proizvede. Nego Bog mu dava mač. Tako je. I zato mi Bog ne je dao mač, dvosekli mač sa oštrice, obe strane čeve. Dokumentavano da je on mač. Znači, on je usta Bože, ali taj usta Bože, ako je za propoved, propoved. Ako je za neprijatelji, može se pretvoriti u mač. Evo da je tačno. A, prorok, onaj, kako znaš, Ilisije. Kad su rekli hodi čelo, on je koristio mač i proklegi imenom Gospodnje. Imenom Gospodnje. Znači, što je radio? Koristio je mač. Znači, Bog je kroz njegova usta napravio da deluje mač. Da. Kao kad sam ja dosta pomrio i kažem, tako je Bože, huri me tvoje. I cepi ga. Čim huri na Isusa Hristusa, crvi ga izvede. Znači, izgovorna reč od proroka koji je nadahnut. Ako ima mač uopšte. Može neki ili prorok, dobro ili zlo. Može neki prorok ili nebednji apostol da si piča što hoće. I ništa se ne desi. Osoba koja ima silu, koja je Bog u njega, je dokumentovano, on je mač. Dobro si ga ponašao, mač. Pa Bože, i izgovorena reč. Je mač koji... Mač. Koji seče. Neki ima mač da propoveda za milost. Neki ima mač da žeže. Osvetak, jer Božje mreče je stvore na zemlje. Evo što kaže, ništa. Za taj mač se vraćamo ponovo. Da. Dok sada pričam, posjećam i Gospod, Bog nas bojskam. Hvala Bogu, ja se ne spremam, možete, ne mi treba ni brušulice, ništa. Gdje što kaže ovako. Moji se kaže, sutra će vidimo ko je Gospodnje. I kad je on izgovorio Božji mač, otvoriše se usta i progutiše koji su hulili, koji su se iznačavali da su oni sveti. I oni kaže, mi smo sveti ko Mojsije. Sad se ljudi iznačavaju da su oni sveti. U suštini oni ne su sveti. Ali misle su sveti, ili su tripomene su sveti. Umišćeni. Ili su umišljeni su sveti. Ili ponovo kažem, primili su neko demonsko duha gore na nebo, koji zna da se moli, koji zna da slavi Boga, uđe u njega i folgira ga da ima Boga. Znači, pamtite da postoji lažni proroci, lažni učitelji. Evo, u zadnje vrijeme će se pojaviti lažni apostoli, toga nema ništa. Kakvi bra apostoli? Prav apostol mora da ima ljubav. Mora znači, ima prav apostol, ako Isusa Hrista, mora da ima ljubav. Daj. Apostol Pavle je bio apostol. I vi je drugi apostoli što su bili. Znači, oni su imali ljubav. Oni su sjedili ili sve je bilo zajedničko. Da.
Osoba koja je apostol, zna se kako treba da živi. Od toga nema ništa od tih apostoli. To su foliranti. A svaka čast apostoli koji su pisali Sveto pismo, svaka čast koja je Bog podignao bi ako imao mač. Mač ošto s obe strane. Idemo dalje sad. Tu se počitaje. Dobro. Sad će idemo dalje. Sad idemo. Knjiga proroka Isaija, 49. glava, 14. stih. Reči samo i ovaj drugi. Reči mi, ti si sluga moj, to je završi. I sad idemo, 49. glava, 3. stih. I rekao mi je, ti si sluga Izrailjev, na tebi ću pokazati svoju lepotu. Ti si sluga Izrailjev. Da. Amen. Znači, sluga Izrailjev, na tebi ću pokazati svoju lepotu. Znači, on će kaže da će kroz njega da deluje, da će kroz njega da pravi čuda. I da će pokaže svoju lepotu. Koju lepotu? Ima li lepša lepota nego kad se nalazi Bog u tebe? Ima li lepše kad čovjek ima Duha Svetoga? Da li može najveća Duha Svetoga da zameni neko bogatstvo ovog sveta? No, tiše. Da li može bogatstvo ovog sveta zameni Duha Svetoga? Što mi misli? Ne. Bogatstvo ovog sveta ne može zameniti Duha Svetoga, jer Duh Sveta je kapar za spasenje. Osoba koja primi Duha Svetoga, on ima kapar, on ima jamstvo da on večno živi. Večni život je novo nebo, nova zemlja. I ova zemlja, ovo nebo prolazi. Bog mi je rekao ovako, mladine, ću ožežem zemlju. Ja sam govorio, ja ću ožežem zemlju, možda neki smijaje. Mlade, neću ožežem zemlju. To ne je bila moja volja, nego bila Božja volja, kaže će ožežem zemlju. Još se dešava. Sve više i više katastrofe. Zašto? Zato što je Bog kazao će ožežem zemlju. Može da gradim kuće, može sve da radi, može se veseli da ide da pije. Nažalost, meso ima da jedete, ponovo ponavljam, o svoju decu. Kao što su očevi moji jeli, starci jeli svoju decu. Znači, tako će bude pitešnje naroda, mora da ide samog sebe, da postane gore nego životinje. Gore nego životinje. Čovjeka nema što da jede, on halucinira. Postaje opstanak. Znaš što je opstanak? Kad odem u Afriku, će tamo pobjeti džunga, tamo, to je opstanak. Jača životinja uništava manju životinju, pa posebno je malo manja, malo slabiju, i tako obstaja. Borba, opstanak, tako će ljudi da se jede. Zato što Bog ima pritisne ovu zemlju, kaže, i mogu pritisne na sve strane, i Bog mi je rekao, veliki i strašni Bog jevrejski, ja ne ugađam ljudima, baš ne briga što će kaže čovjek, svaki čovjek je laža, Bog je istina. Ja verujem samo u Gospoda Boga, i Bog ne sam izmislio, nego Bog kazao, mladene, podigao mi fizičko tijelo, ja ću da žežem ovu zemlju. Amen. I ova zemlja mora da bude žežena. Poreći i mora ljudi da jede svoje meso, a tamo ima jedno mesto, na što su radili? Koji ću dalje izvaći, da tamo? Oni će da jedu svoju mišicu. I piće svoju krv. Svoju krv da pije ko udari na Jerusalim. Ko udari na Jevreji, mora svoju krv da pije. Ko udari na Jevreji u određeno vreme, ima da dok u telo da obešta. Oči ima da mu se stopi i telo ima da mu se stopi. Zato što Bog remuje za narod svoj Izrael i podiže Izrael da i pokazuje svoju slavu, da bi mnogobožci poverovali u slavnog i večnog Gospoda. Pamtite, Bog deluje kroz Izrael da bi se drugi narodi i narodnosti opametili, a ne da udara na Izrael. Svaka osoba koja mrzi Jevreji, mrzi samoga sebe. Jer Bog kaže, ja tebe blagoslovim kroz sve. I ko tebe prokune, bit ćeš prokret. Ništa ga ne može, sve od cvetov, sve uspelo. I jesu odstranili sve što radio, ali i Bog pa čuo. Zašto? Zato će u određeno vrijeme Bog je kažnjavaje kroz generacije i generacije, u određeno vrijeme sad ćemo što će raditi s njim. Amin. Amin. Može li ovaj stih sljedeći? A sada govori Gospod. Peđo, čitaj. Daj koji? Ovo je sljedeći. Četvrti. A sada govori Gospod. Nema u toj stih. Ima. Mora ga da ima taj stih. Ne, ti tako kažeš koja je glava i koji stih, onda govori možda reći. Isto 49. stih, 49. glava stih 5. A pet. To odmah mu kažeš. A sad, da, ta, odmah mi kažeš. Ovako, idemo u knjiga. Prorok Isaija, moje dragi bratno Lane, 49. glava, 5. stih. A sada mi Gospod, onaj koji me još u majčinu utrobi oblikovao da mu budem sluga, govori da mu dovedem nazad Jakova, da bi se Izrael skupio k njemu. Ja ću se proslaviti u Gospodnjim očima, moj Bog bit će moja snaga. Hoće kaže da će sila moja. Hoće da kaže da će Bog kroz njega, kroz dvoga proroka, prorok Isaju, da će Izrael dovede u pamet, da će onda vrši propovjed i osobe koje su opisuju knjigu života jagnjetu, koji poveruju na proroka, ali proroka od Boga ne lažnog. Nažalost, mi pričamo o proroka koji je stvarno proroka od Boga, da. A ne lažnog, sam voli raniti što pričam, i da će se Izrael upameti, da će Izrael se okrene, znači nego štava, da će Izrael da bude, da cveta. Čak Bog obećava na neka mjesta, idemo da malo opširnije, da će Bog od Izraela napravi Edomski vrt. Zašto ne napravi od Ameriku, što mislite? Neće napravi od Ameriku, neće napravi od druge zemlje, zato što te druge zemlje nisu dostojne. Dostojne je Izrael, zato što je Bog obećao da će Izrael da učini da bude Edomski vrt. Drugim rečima, lepota Božja. Ima lepša Edomski vrt.
To je Bog stvorio. Pa sad nikotine neki u Izrael, ja ne sam otiša, nikotine u Izrael neka pogleda sve cveta. Okolo pustinje, unutra sve cveta. I još će cveta, i sve će više cveta, zato što Gospod vojska ne laže. Ajmo dalje. Da. Sad smo snali vamo. Idemo. Ovako, idemo, moji dragi brate mane. Knjiga proroka Isaije, 49. glava, 14. stih. Sion je govorio, Gospod me ostavio, Gospod me je zaboravio. Može li žena zaboraviti dete koje je dojila i ne smilovati se sinu utrobe svoje? A ako bi ga ona i zaboravila, ja tebe neću zaboraviti. Gle, urezao sam te na svojim dlanovima, tvoje su mi zidine stalno pred očima. Žure se tvoji sinovi, oni koji te ruše i pustoše otići će od tebe. Podigni oči i pogledaj unaokolo. Svi su oni skupili i dolaze k tebi. Svi su se oni skupili i dolaze k tebi. Tako ja bio živ, govori Gospod, svima ćeš se njima okititi kao nakitom i ukrasit ćeš se njima kao nevesta. Ništa kaže Gospod Bog na vojskama, to je sam dali. Da. Kaže, što kaže prvo? Počeo i kratko. Sion je govorio, Gospod me ostavio. Kaže Gospod Sion, to su Jevreji. Kaže Sion, kaže da ga Bog ostavio. Kaže Jevreji, Bog ne ostavio. On kaže ovako, neću da me ostavim, neću nikada je zaboravim, ako majka i odbaci svoj porod, i ako majka zaboravi svoj porod, to su cvrsti pouzane reči Gospodnje, da neki pričaju tamo oni koji mrze Jevreji. Bog je precrtavao Jevreji, Bog je odbacio Jevreji, ali ovdje kontra piše ovako, kaže, ako majka odbaci svoj porod, a mi znamo da majka za svoje čedo, za svoj porod revno i voli ga. A Bog kaže, ako i majka toliko bude, neka majka, koja Bog zna koja je za koju majku, odbaci svoje čedo, će kaže za ovu majku, ovo zemaljsku, on kaže da neće nikad odbaci Izrael, zato što mnogi ljudi sada, oni koji su nacionalisti i mrzi Jevreji, kaže da je Jevreji precrtan i da će Bog da zvrši delo sa paganski narod. Nažalost, apostol Pavle Jevrejin je bio za paganci, ali kad završi Bog sa paganci, okreće se s Izrael i ovdje ima nagoveštaj da Bog neće da ga odbaci, čak ako i majka odbaci porod svoj, ovdje ispada da ga Bog voli večnom ljubavom. Da li su oni zastranili, da su nešto radili? I svaki car koji je pokorio Jevreji, i svaki car koji je odveo u ropstvo Jevreji, poslije je Bog na toga cara napravio masakar, zato što odveo Jevreji tamo. Nek se oni žale kod đavola, ako je Bog odgovara, ovo piše, Bog moćni i strašni, i mi ugađamo samo živom Bogu, i mi se upravljamo, kaže kako kaže Bog. Jer Bog kaže da neće odbaci izraelski narod. I neće ga zaboraviti. I neće ga zaboraviti, čak i majka ko odbaci svoj porod. On ga ljubi, desi stalo, idemo dalje. Da li pismo kaže, ponovi koja je glava, na kratko samo. Da, knjiga proroka Isaije, moj dragi brat, 49. glava, idemo, od 14. smo čitali do 19. stiha, sad idemo 19. stih. Iako su tvoja naselja opljačkana i opustošena, iako ti je zemlja u ruševinama, u tebi je već sada toliko stanovnika da je pretesno za stanovanje, jer su daleko kaže, oni koji su te proždirali. Ovdje kaže da je zemlja opustošena. Da. To govori Bog na proroka. Da. I kaže, zemlja izraelska je opustošena, kompletno isravnjena. Kad je došao car Vavilonski, on je kompletno se uzeje, sudovi svetih se sravnjaja. Ali kao ovdje Bog kaže ovako, ona je opustošena i svi su otišli, svi su pohapšeni, mislim, u zatvor otišli, u ropstvo. Ali Bog kaže, zemlja je puna, zato što Bog vidi kad su oni pali u ropstvo, da je prazna zemlja, ali po Božji promisu Bog kaže, ponovo je puna zemlja, zato što on priča nekad za neko vrijeme što je bilo i neka vrijeme što tek treba da dođe i neko vrijeme što uopšte još nismo zaživjeli. I kaže, ponovo tvoja zemlja je puna, ponovo tvoja zemlja će cveta i bez obzira što ste vi zastranili i što ste svašta radili, kanjali ste se na vala, obožali ste lažni bogovi, pravili ste tele, tamo stali, kad ste zazili Izraelci, vaša zemlja bit će puna. Ali Bog je napravio i tlačio Jevreji i govori ovako. Bog kaže, ne ja. Bog ljubav. Oni znaju što je ljubav. Bog ljubav kaže ovako. Će se radujem kada je tlačim na Jevreji. Će se radujem kada je umanjujem. Će se radujem kada je dam u ropstvo. A posle kaže. Će se radujem kada je umnožavam. Će se radujem kada je činim dobro. I će se radujem večnom ljubavi i večno će mi ljubim. To ne kaže ime, kaže Bog. Neka provjeri sve to pismo da vidi. Prvo kaže će se raduje da ga loše napravi, a poslije kaže će se raduje da ga umnožava.
I sad ćemo polačka da imamo kod svetsko pismo. Da li mi to izmišljamo ili govori Gospod Bog na bojskama, Bog Izraelja. I svaka osoba koja mrzi Jevreje, mrzi samoga sebe. Ponovo kažem, svaka osoba koja mrzi Izraelci, Izraelci koji zacanili, on ima na koga položi račun, na Boga. A ne može on da kaže, oni su gotovi, mi smo spašeni. Spašava Bog Jevreje. E, pismo kad se piše, mislim, govoštava prvo Jevrejinu. Zašto Jevrejinu se žalimo i tamo kod djavola, zašto ne Jevreje? Zato što ih voli. Bito što zacanili voli ih. A voli paganci, ali voli Jevreje. A kad neko staješ na prvo mjesto, znači on... je prvenac. Ili on, šta je ona? Prvenac Izrael, dobro si rekao. Kad je došao kod faraona, šta je kazaja? Pusti moj narod prvenca Izraelja. Da. Šta je, ko je prvenac od naroda? Pa Izrael. Da. A prvenca kad imaš, što radiš? Uvijek ga čuvaš, štitiš i najviše mu davaš. Čak i ko je prvenac? Kad neko ima neki car prvenca, šta mu dava? Titul. Da mu titul, da mu nasljeđe, da mu carstvo. Da. Može se žalite. Zmičiki. Nije s nas, Bog će završiti. Može se žaliti. A na koga se žalite? Samo na djavola neko više. Ja, djavola da kleknete, da poljubite djavola u guzicu, da kajete djavola na nas ni krivo, Bog spašava Jevreji. Tako je Bog ni najete, tako mora peče. Zato što oni omožava Jevreji. Jesu me jadni zastranili. Ja priznam. Ko od njih ne zastranije? Oni ko ne zastranili nikad, oni bili dobro. Dobri. On ima sreću, samo da ti kažem nešto. Povedi to sveto pismo. Sreću ima paganci. Ponovo kažem, tri puta kažem, sreću imate paganci samo što su Izraelci padali. Jer tamo kaže, oni su pali i oni su nepitli Boži radi evanđelja. A Bog ih ljubi zbog Otaca. Znači, samo sreću ima što su padali. Oni su padali da bi paganci bili podignuti, ali nažalost oni su divlja maslina, a oni su pitoma maslina. I sad kad se na kalini, oni će ima više. I sad gledaj, paganci će budu spašeni, će slaviti Boga, piše tamo, će dobi gore. Ali Jevreji nešto specifično radi sa Jevreji Bog. Što radi? Potpisuje novi savez u Stari Zavet. I dava svoj zakon njih na srca. I on kaže, oni će da živi po mojim zapovijestima, jer ja, Gospod, učinim da živi po mojim. Ukinu zakon. Svaka osoba kaže da ukinu zakon. Laž. Ide protiv Boga. Jevrejima, ponovo kažem, 8-8 cela do dole. Što kaže? Evo idu dani i potpisat ću novi savez. Niko sa očima vašim, on ne ostaš u ovom savjezu, ja ni zanimljiv. Stavit ću moje zakone, moje uredbe. Mene Bog lično kazaja mladene, potpisujem novi savez. Znači, novi savez. A novi savez je večni savez. Možda niste znali. Da. Novi savez je večni savez, zato što je taj savez pisan krvju Hristovom. I mi se spašavamo, verujemo Isusa Hristusa. Isto kao što se spasava paganci. Na isti način. Oni priznaju Isusa Hristusa i mi priznamo Isusa Hristusa. Samo što oni ne znaju da je Isus Hristus što piše na krst gore. Pamtite li? Car Izraeljev. I spasenje dolazi, kaže, ne ja, Isus, od Judeja, Izrael. To je bilo pleme judejci su se branali, a te se plemena su rasejani. Zato kaže judejci. Nazivaju se judejci zato što se judino pleme branalo. To je pleme judino. Judino se branalo preko vodstvo. Judino i Venijaminovo. Malo je ono, judino je veće. Vimio malo, jer bilo je tlašeno. Judino i Venjaminovo, znači preko Jezre i Nemija su se vrtili. Jezre i Nemija, ali Judino, prema se spominje zašto su Judejci bili više brojčani od Venjaminovo. I kaže, judeizam se zove, judeizam. Pod zbojstvom Nemije i Jezre su vraćeni. A gdje se pretrano su pretopljeni, oni potiče od onoga što su novo klinjali na valovi, pa zove car Asirije, pa ih izvuki iz toj zemlju i sad su oni pretopljeni po celom svetu. I sad tamo kaže majka koja nema deca, to će da to biti objasniti majke stvari. Hajmo dalje. Znači, zapamtite, nemoj da hulite što ne znate. Svaka osoba koji huli na Jevreji, loše je prošao u Stari Zavet. Potepali su ga. I car Babilonski je potepaja. I odveo ga u ropstvo. Što je Bog uradio za sva Babilon? Bilo Persija, skreće tok reke i ulazi unutra što je gradio. Evo sad je Babilon nešto najstrašnije. Ništa ne rađa, ništa. Jedan je treba da ga obnovi. A naš pet je ga obnovi, nemoj sad pismo piše. Naš pet je ga obnovi. Na kratko možda treba da ime. Ali sad na Maliganski. Treba da obnovi Babilon, ono dobije malariju. Ne može se obnoviti. Ja bi sad ako Husein pa sam... Po reči Gospodnje, Babilon mora bude pust. Jer i Babilon izvršio odmazdu na izraelski narod. Da. I Babilon izvršio odnosno na izraelski narod, nadzbog čega, što izraelski narod padnaja u greh. Da. Ali ako su padnali u greh, ko si ti da moj narod, kada te komatatiraš? Zašto nisi dao milost na moj narod, kada je tam džedanje, ima tam čitaje smija. Ko si ti da moj narod to njih? Tako da ga močiš. I poslije Bopodinaja, Medopersiju, ste krenali su tok reke, po Božjem promisli. Upali su utrima, se krali su sve. Da. A Darije, ne je Jevrejin, Darije je napravija milost. Da. I Bog kaže ovako na Darija, ti si sluga moj. Zato što ti ćeš da odmoliš moj hram. Po direktivu Darija, ali Kir beše dal Darije. Car Darije bio posle... Da li Kir?
Dobro, nisam baš sigurno. Darija, pa, Darija i Kirije... Dao sam sve carstva, kaže, ti će da budeš Jerusalim. Ti dva cara su radili za Izrael. Da. I Bog je blagoslijaje carstvo, podržije ga vek i daje ga da dole, znači, tako spada. Mislim da je tako da imamo detalji, možda pogrešiti, ali to je to. To je to. Ja mislim da je Kirije Darija veš. Da, i Darija uradije dobro, a i Kirije uradije dobro. Da, obojica. Dao sam ti, čitaja sam, zabravio sam, dao sam ti mač, da, zato što ti će, kaže, moj sluga, ti će da pomogaš da se napravi Jerusalim. Znači, po Božjoj reči more, ako ne je vrin, da omogući da je vrin da napravi. Da, hram da pravi Božje. Ajmo dalje, sada čitamo što piše. Neka mi Bog prosto, ali idemo tačno sve u pismo. Ajmo dalje. Da. Tako, idemo, dragi brate mlane, knjiga proroka Isaija 49. glava, 20. stih. A ipak će sve više sinova dolaziti k tebi, koja si bila bez dece i na tvoje će uši govoriti: tesno nam je ovo mesto, pomerite se da i mi nastanimo, da se i mi nastanimo. A ti ćeš reći u svom srcu: ko je njihov otac? Ko je njihov otac? To će kaže, ko je kaj, dolazi, Izrael će bude mnogo mali. Kaže, ti si bila bez sinovi. Ko je ostaje bez sinovi, znate li? Pa Izrael. Božji narod. Majka Izraelci, majka Geja. Ali oni su ostali, Izrael ostajao bez sinovi. Znači, Izrael ostaje bez narod. Bog je naprije veliki pokoj, znači oni su bili dobri. I sam kaže, dolazi još njihovi sinovi, kaže, pomeri se malo vi kada se proširimo. A vi, ja kaže, Izraelci, pa koji ste vi? To su ti razsejani. Mislim, braći. Da, koji su razsejani. Pa ko su ti, odakle su, kaže? Znači, Izraelci sad u Izrael ne znaje dobro koji su još Izraelci, koji su duhovni Izraelci rasejani. Ne znaju. Izraelci su rasejani. Postoji duhovni Izraelci koji su rasejani u sve zemlje što postoji na svetu. Ali ih ne znaju ni Izraelci koji su Izrael. Izraelci sve koji su Izrael, misli oni, ponino da su oni Izraelci koji su se vratili judeisti, oni ti još što postoje. A ne znaju da ima Izraelci koji su obrezani na srce, koji su duhovni Izraelci, kaže vamo, će dođe, kaže, pomelite se malo, daj da skršimo šumu, nemamo mesta da stanemo. Hoće, kaže, ja sam je smanjija, a sad će mi umnožim i razbacaja sam je, rasejaja sam je, čak mnogo Izraelci, ja znam po mene, su pretopljeni i služili su lažnim bogovima kao ja. I bili su paganci, a Izraelci. Živjeli su paganski život. I sad kad Bog kaže, će me sakupim sever, zapad i jug, sa četiri strane sveta, oni će dođe u Izrael. I kaže Bog, tamo kaže, pomeri se da napravimo mesto, neće ima gde da stane. Toliko će bude. Zašto? Znak pitanje. Na zašto? Zato što je Bog kazao na Avrama, što mu rekao, će budete ko pesak morski. I zato se to dešava, i zato Bog spašava Izraelci, i zato je rasejaje da ga i ni Hitler ne znaje koji su. Hitler ne znaje gde su rasejani Izraelci bije. Hitler ubivaje Izraelci koji su bili na neka mjesta koje zna, a koji su bili pretopljeni, čak moguće su išli i u Hitlerovo vojsko, ne znaju su Jevreji. Amin. Čak neki možda umreje ko Amerikanac, može ko Turčin, ali bio je Izraelac. Zato što ih i Bog pretopije, ne smo ni znali. Svoj identitet, da Bog ne otkrije na mene koji sam, ja mi misli, ja sam paganski čovjek, da živim ovdje, da je moje ovdje, moje pokolenje, ali Bog kaže ovako, mlade, ne, nisi ti taj, nisi ti od ovdje, ti si od tud, a ja nisam znao dakle potiče, kao što Jevreji su bili pretopljeni i živeli su paganskim životom, a ovi Izraelci koji su Izrael, kaže, mi smo Jevreji, drugi ne priznamo. E mi ovo po knjige, po zakon znam koji su moji. A gde su 10 plemena na umge, uopšte ne pada. Bez obzira što postoji sa rabini koji proučava Toru. Tora, znaš šta je Tora? Tora je učiteljica, učitelj. Da. Uči Toru, proučava. Ali ne može ukopčav gde su 10 plemena. Da. Zato što je Božja volja bila da ih se krije, da ih raseje, da ih pretopi i da ono izgubi identitet, da ne zna koji su. Šta kaže, bit ćete ukloni čudo svim narodima, ali pretopit će vas narodama Izraela. I kad ih rasejaja Gospod Bog, da. Oni ne su znali da su Jevreji, ja polazim po mene. Moguće su neki umreli kao Nemci, moguće su neki umreli kao Španci, može neki kao Englezi. A bili su Jevreji. A bili su Jevreji. Nisu znali, nije dadeno. Evo na primjer zašto kažem da to je tačno. Moj otac je umreo kao pravoslavac, a on nema veze sa pravoslavljem. Moj deda je umreo kao pravoslavac, nema veze kao pravoslavac. Nema veze da je pravoslavac bio, nije ni znaje, nema Bog otkrije identitet ko je. A meni kaže, mladene, potpisuju sebe novi savez. Čim je potpisao s meni novi savez, otvori novi savez. Pogledaj što piše. Da. Jevrejima 8:8. Knjiga Jevreje za Jevreje. Da. Tako i piše. To je za Jevrejine. Može, kaže, mi smo ti ja. Da, evo, potpisao novi savez. A u stari savez što kaže? Neka sa vašim Bogom. Evo, izbacit ću kamen srce. I stavit ću mjesto srce. Moj zakon će staviti u vaše srca i ja ću da učinim da živite po ovom zakonu. Znači, Bog je jeste tločija Jevreji. Ali više ovdje vidimo da gi pravi milost. To kaže neka. Pomerite se. Nemamo mjesta više. Po reči Gospod što je kazaje, bit ćete kao pesak morski.
Jevreji puno postaju ko pesa morski. I oni sad misli, ovije na beđenje neki ko što čine. Ej, Jerusalim je malecak. Određeno vrijeme bit će preobražen, prebačen na Sion. Zašto na Sion? Jevreji, Jerusalim, bit će opasnost. Ili svi narodi, pišu pismo, svi narodi i narodnosti će ustane da retuje protiv Izraelci. Zašto? Jer će Izraelci u zadnje vreme nemoguće se obraća prema Gospodu Isusa. I nići bude krivo. I će koli narod. Izraelski. I Bog kaže, kad udari na izraelski narod, oči će ih posahne. A sad će imati neka što će raditi. Će ih dalje Bog da pije svoju krv i će ih dalje Bog da jede svoje meso. Da li je to normalno da čovjek krene na izraelski narod i da jede svoje meso? Normalno je. Zato što Bog može sve. Amin. To je Božji narod. To je Božji narod, brate, ne može. Mi kažemo, oni ne valja, mi smo dobri. Da. Bog zna ko ne valja, Bog zna to ko se vidi malo u Egiptu, kaže, ajmo pusti mog naroda. Ajmo sad čitamo dalje. Upadamo novo. Ajmo. No, da pričamo, da bi ljudi čuli da vidimo, nemo da mi imamo loše mišljenje od Jevreji. Oni ga razapeli Isusa Hristusa, da ne su bili i Jevreji, ne bi bio razapet Isus Hristus. Pa da ne su bili Jevreji, da ne je Božja promisa prvo bila, pa Jevreji su ispunili samo što je Bog želeo. Pa Isus je želeo da umre, kaza. Pa da gospodar Isus ne umre, tako li? Ko bi se čovjek spasio? I misle to samo milošću, bez dela zakona. Ja nisam znao veze, nisam imao zakon. Ja sam vremeno imao zakon, zakon tela. Budne radnje, tepanje, puške, municije, sve. Ali Bog kaže, mladene i zatvor, dosta je bilo. Tri faze svetlosti mi dava. Zašto? Pa zato što obećaja. Ćemo operem čisto vodu, ja sam vezan s ima, ja sam bio mozak, ništa ne razumem. E ja mozak ne koristim, moj mozak ne treba. Ako koristimo svoj mozak, mi smo u bulu. Jer vaše misli nisu moje misli, vaši puti nisu moje puti, kao što je nebo, nebesi visoko, tako su moje misli, moji puti od vaših puterima. Urazumite se, narode moj, kaže Gospod. Urazumite se. Ja sam Bog, ja sam stena iz koje ste isklesani. Isklesani ste mi stenu, a ja sam živeja kao običan prosjak. A sad vidim koja mi je stena. Gospod nad vojskama. Da, Bog jevrejski. Amin. I na svi je Gospod nad vojskama Bog jevrejski. Mi imamo poslan Boga poganci. Koga Boga bi imao tebe? Da je Bog, Bog jevrejski. Tamo kaže, ja sam Bog jevrejski. Drugog Boga osim mene nema. Ja sam Bog Izraeljev. Drugog Boga nema. Mi imamo Boga. Koji me Boga ima? Muslimani kaže, imam Boga. Pa koga ona Boga ima? Muslimani nema Boga. I ja mislim, nema Boga. Jer jevreji kaže, ja sam Bog jevrejski. Ja sam Gospod Bog nad vojskama. Muslimani kaže, mi imamo nekog Allah. Pa ne, može da bude isto. Nije isto. Znači, spada muslimani nema Boga. 100% da nema Boga. I piše pismo da je Bog koji? Jedini Gospod. Jevrejski. Da. Silni Bog Izraelje. Silni Bog Izraelje. Moje ime Gospod nad vojskama, Bog Izraelje. Bog kaže da to je njegovo ime. Da. Kad došao Mojsije, koga bi deja? Ja sam taj koji jest. Kad mi pitaju sinovi da šta da kažem? Onaj koji jest. Bog Avraham, Bog Isak, Bog Jakov. Pa kaže da je Bog jevrejski. Amin. Bog je Avraham, Bog Isak, Bog Jakov. To su jevreji bili. I sad, na primjer, kad se spašavaju milošću Božjom kroz gospodara Isusa. Povere u Isusa Hrista, paganci spašavaju se. I što će, zašto nam mrzi Jevreji? Ko je rodio Isusa? Pa mnogo Jevrejka. Zašto Bog nije odabrao da ga rodi Amerikanka, Amerikanci, kao ono, Jake ili Rusija? Zato što je pre postanka sveta bilo preodređeno da ga rodi Jevrejka i da spasenje dođe od Judeja. I oni ga mrzio. Spasenje dolazi i Isus kaže od Judeja, oni mrzi Jevreje. Nacionalisti, ili oni ustaši kad su tamo utepovali. Arno mogli da utepuje Jevreji koji su bili vezani, ubivali Romovi i Cigani. Nisi Cigani, Jevreji i Srbi. Arno mogli ga ubio u nelogo tamo. Ja sam novac i Jasenovac. Arno mogli ga ubio. I što oni sad će misli imao blagoslov što su ubivali? Pa to je osoba koja je dignala nož kamo ili pucala u dete. Ja gledam tamo slike ustaša gdje ubiva onoga, ubiva dete, ona nosi dete. Jasenovac. Ili Nemci su rodili. Pa krv jevrejska mora se platiti. Car Vavilonski što je napravio? Prolijali je krv jevrejsku. Da. Što mu Bog daje? Najveća zlo. Najveće zlo. Sad ćemo što će dalje neka što će bude sad kod jezeke. Gledajmo dalje što gdje radi. Da. Svoju krv će pijel. Da. Što su krv provijeli jevreji, be ljudi. Svaka osoba koja provije krv jevrejsku mora da plati. Nemci mora da plati. Svi koji su mučili jevreji mora platiti. Jasenova što su rodili mora da plati. Znači mora. Ko se lati mačom, mača mora pogine. Ne smo, volimo Isuse. Koji me voli Isuse? Do čemu razdjeli me nacionalisti, moli se za svoje mjesto. Tijeku se moliš, moli se za jevrejski narod. Molimo se za Hrvatsko, ono, molimo se za ovaj jezik. Koji se moliš, moli se za jevrejive. Ti usloši Bog molitvu na takvi. Bog usluša molitvu našog koga? Koji trpi njegovu reč. Koji slavi Boga živo, koji ima zakon u srce. Živi po zapovesti moje. Na koga će pogledati moj koji drpi na moju reč.
koji drhti moju reč, plaže. Jesam, na primjer, kad se dobija tri faze svjetlosti, ja sam drhtaja ovako, drhtaja sam, drhtim od, on kaže, dosta je mladina drhtim. Što se dešava kod Mojsije? I Mojsije drhti. Gospod govori da vas zakon Mojsije drhti. Zašto drhtimo? Pa drhtimo zato što imamo strah od poštovanja našeg Boga. E, Bog je ljubav, ja će prem ljudne ranije radio. Pa ja sam na prvi, bez veze, pogledaj, ja sam neke prve rabote na internet. Prve rabote. Što ne sviđa Boga? Duh kaže ne, ne, a ja gledam, duh kaže ne, a telo zavladava. I pogledao sam ugledam naka telo miršnaja. I Bog kaže posle, da, na ulicu motim udari noga ovako. Zašto? Pa koga ljubim toga karam i bijem. Boje da me bije Bog, da me ne je bio Bog, ja ne bija dobar. Tako li je? E, Boga koga voli Bog, ko mora ga bije. A osoba koja konstantno greši, a Boga ne bije, onda je kopile. A znaš što je kopule? Rođeno đavola. Ne zna ja ni koji ga napravija. Ej, nika rodila kopili, sve go pita koje, pa ne znam, mogao sam išla. To je to, brate, a znaš koji ti je muž? Jedan muž koji je Bog. Što kaže tamo, kaže, ja sam muž, ti si moja žena. Beše golan Izraelci, beše u krvi, valjaš se u krvi. Kako je bilo u krvi? Gdje je bilo u krvi? U Vavilon. Što je po Vavilon? U misli, što je radilo misli? U misli, što je radio Izrael? Vrteje su u ništa. Mučili su ga, tlačili su ga. Tako li je bio u krvi? A poslije ga izveja Bog, što je poslije daje? U Svilu, Kadifu, u Bukegi. Kad je najviše cvetaja Izrael? Kad je vladaja David i kad je vladaja Solomon. Jesu cvetali? Da. Cvetali. A poslije su uradili poslije toga. Kad je Isus navin bije, jesu dobri bili? Dobri, okej. Okay. Kad je Isus navin umreja, što su uradili? Počuši kad lažni Bog obožava. Da. Dok Isus nam bije dobri, i kada Isus obećava, laže Isus nam u oči. Mi će držimo sve što je Gospod rekao preko sluga Mojsije, što si ti rekao. Mi će držimo. A čovjeka za Isus nam ne može držiti. Zašto ne može držiti? Ili je Bog svet? Drugi veče, pa ne može, telesni ste. Vi se radujete za zakon. Ja se njih sam razumijem, ja ne radovali se. Jer tijelo ne može držiti ono što je od duha. Amen. I mene kaže, mladene, novi savez. Potpisujem s tobom. Večni savez, mladene. Oni kaže, odbačen zakon. E, imaš Isusa Hrista, spašen si i moj si radi što hoćeš i moći se spasiti. Pa ti ako imaš Isusa, paganac, ako ima Isusa Hrista, paganac, ima Isusa Hrista. Što, kako treba da živi? Pa onog ima Isusa Hrista, više neće radi bude ranije. Onog ima Isusa će živi za Isusa Hrista. Ako je Isus stvarno u njega. Da, Boga. On nema vez, ja sam spašen, znam da će nema mogu svašta da radim. A što je Bog rekao na moju ženu? Kad ne prijela preljubu. Ne greši više. Osudiš li te? Ne. Pa ja te osuđujem. Što sam htjela Isus? Šta Isus sam htjela? Ne greši više. Od sad svetim životom da živiš. Nema da živiš ko si bila kurva. Ako si bila kurva, neće budiš kurva. Ja ti opraštam. Viš što je milosti je Bog Isus. To je taj isti Gospod Isus što je tlačio i uništavao naš moj narod. Mislim, Jevreji koji su bili poslušni. Pa je poslije kažnjavanja koji su kaznili. Ono kažem, krv jevrejska je skupa. Oni se mnogo igra oko toga. Svaki narod koji je napaja izraelski narod i svaki narod koji pokušaje da na izraelski narod nanese poraz ili da ga istrebi i svaki čovjek koji napravlja razumski da istrebi izraelski narod loše je prošao. A znaš što se to otkriva? Bog mi posjeća. Kod Jestiru. Aman, što je napravija? Vešala. A hoće da ga... Za Madroheja. I napravije tajno, kaže da se sve ima jedan narod, care, koji ima drugi zakon i poštuje tvoj zakon. A koji su zakoni poštovali? Sve mogućega Boga. A poslije što se preklinalo, on je prvija plan da gi sve istrebi, pa je napravija plan da do obesima do heja, a poslije Bog napravija konta, on se obesija navešala ili pokušaja da uništi Jevreji. Svaka osoba koja mrzi Jevreji, ja ponovno kažem, ne plašim, loše će prođe, evo ja, ne sam znaje koji sam. Svi koji su mi loše radili, mnogo su loše završili. Jer i Bog ne čuva. Amen. Bog ne čuva. Zašto ne čuva? Pa pitajte Boga, ako će da razgovara opće s vas. Volja. Amin. Ajmo dalje, sve gdje smo snali. Koja si bila bez dece... Koja je glava, koji stih? Ovako, moj dragi Martin Mladen, knjiga prvog Isaija, 49. glava, 20. stih. Koja si bila bez dece i na tvoje će uši govoriti, testo nam je ovo mesto, pomerite se da se i mi nastanimo. To će kažem da će Bog ponovno umnožava narod, da će ovdje sa strane gdje koji se rasijeni su pečali. Ajmo dalje sad, dalje. Da se pomerimo, znači će se, izraelski narod će se ponovno umnožava. Da. E, Bog je kazaje ponovno obnaga da bi razumijeli ljudi. Bog je rekao da će ih tlači i da će ih smanjuje. Da. Će se radujem kad bi zlo napravim. I ako je pogrešite, jedan put će li naplatim. I treći put, i četvrti put, i sedam puta, kaže, sve će ih zlo napravim. Bog je kazaje, ako se tvrdo. A ovi su, nažalost, bili tvrdovrati. Zašto su bili tvrdovrati? Ja sam mišljaj. Pa zato što ga i Bog tako napravio. Da i pokazaja svoju milost, vaspitnu popravnu meru. Ja sam bio vaspitni popravni dom.
To je vaspitno popravna mera. Ako nisi dobar, ja znam, Bog kaže, znam kako ste ga poslušao. Ti si narod tvrdo vrat. Ali ja imam plan da napravim da ne budete tvrdo vrati, nego da ja dam zakon u srci da živite po mojim zakonima i neće budete tvrdo vrati, nego će mi budete mili i će mi služite onako kako sam vas ja zamislio pre postanka sveta. Tako kaže Gospod s vojskama. I ja sam tako bio tvrdo vrat. I sad sam radio. Ali sam je milost Božju što je Bog obećaje da će ostatak da pretopi, da će okreni. Samo sam tu imao ja milost, ništa drugo. A milost i ljubav. I paganci imao milost što su došli apostol Pavle. I što su Jevreji padnali. Oni su padnali da bi bili izvlašeni paganci. E sad kad završi se paganci, ti još su padnali Jevreji, boji ponudiš. I radi s paganci. Tako kaže Bog. Oni su pitova maslina, a ovija su divlja maslina. Znači paganci, pravi paganci, ja sam Jevrejim paganac, ali pravi paganci koji su, koji nema jevrejskog, znači oni su divlja maslina, a ovija pitova maslina, ali se spašavaju verom u Isusa Hristusa. Na isti način se spašavaju, samo kako će Bog sa s njih da radi, zna se kako će Bog raditi sa Jevreji, otkriva se. Sve se otkriva. Ajmo dalje, u pisma. Da. To ovako, knjiga proroka Isaijeva, dragi brate, 49. glava, 21. stih. A ti ćeš reći u svom srcu, ko je njihov otac? Jer ja sam žena bez dece, neplodna, prognana i zatvorena. Jevriji se čudi, ko je njihov otac, pa koji su vijabe? Koji je rodio, dakle vija? Dolazi sa četiri strane sveta. Dolazi u Jerusalim. I ovdje se čudi unutra koji su u Jerusalim. Ko su, dakle su, ko su ovi? Koji je otac? Pa znaš koji je otac? Bog. Isus Hrist. Da, Bog. Gospod Isus. Znaš koji je otac, ali nisu znali, kaže koji je otac. Znači, Bog je obećaje da će da gi umnoži i ovdje vidimo u pismu da Bog stoji na svoju reč i Bog što izgovori, Bog ne laže. Svaki čovjek je foliran da izlaže. Ali Bog, nažalost, ne laže. Ispunjava Božja. Bog kaže, ako majka odbaci svoj porod, ja Izrael. Neće ga zaboraviti. Što kaže nam kad peva jedan? Ako kaže, ne. Jedan peva pesmu, nema šanse. Kad su pobedrali Izrael, a ja gledam naš pesme izraelske često. Oj, Ben David. Ali carat i kaže koji. Pokazuje granate i kaže, nema šanse. Boga bi čeći. Nego rešao se crkve, nema šanse. Gađali su mi sa srketi sve živo, nema šanse. Evo postoji tu je hram, a ne džamija što je tamo onaj, kupola. Tu je mora da letne. Tu na to mjesto dolazi hram Boži. Pa da, da ti nešto kažem, oni drže stari zavet i zato i Bog čuva. Nego, te kad držiš to oće, Bog je voli zbog otaca. Da. Evo sad čitamo stari zavet, da li ima neke razlike, sve je nadahnuto. Da. Oni čita stari zavet i vi ga omnožava, ali stari zavet je isto nadahnut celo pismo. Opet Isus. E i kad je Pavle živeja, ako je živeja Pavle? Pavle kad je živeja, kad je došli i kad primija Isus, ima li je novi zavet? Ne ima je. On je pa držaja za... Pa ima je Toru. On je samo pričaja, ali živeja je po Toru. Pa ima je Toru. I što kaže on, Avram, otac naš. Smo mi je stari zavet. Da, uvijek. I mi ne možemo bez stari zavet i stari novi zavet, ne može jedno bez drugo. Sve što je u stari zavet, što piše, to se će zgoditi. Da, i u novo. I tamo kaže da je sve pismo nadahnuto, da rečem da Bog govori. Mi sad čitamo ono što Bog govori. Mi sad proučavamo ono što je Bog govorio za izraelski narod. Neki može ga mrzeti. Božja promisla. Pogledaj vreme to. Ajmo. Gde su ustali? Ovako. Idemo ovdje, dragi brate mlade, ovaj knjiga proroka Isaija 49. glava, 22. stih. Ovako kaže Gospod. Evo, odnosno, izvinjavam se, vraćamo se u knjiga proroka Isaije, 49. glava, 21. stih, nisam završio još, kojih je podigao, eto, ostala sam sama, a gde su oni bili? Sad idemo. Ovako kaže Gospod, evo, podignuću narodima svoju ruku, podignuću narodima svoj znak na zbor, i doneće tvoje sinove u naručiju. Na ramenima će nositi tvoje kćeri. Carevi će biti tvoji hranitelji, a njihove knjeginje bit će ti dadilje. I stavite se na tačno da se ne vraćaš ponovno, zapamti gude. Gdje kaže Bog ovako, kaže, će dvije narodi i carevi će ti budi tvoje dadilje. Da li se ovo još desilo? Ovo se još ne desilo. Znači, izraelski narod bit će toliko uzdignut da će carevi njihova deca da nose na ruke. Zašto? Neka pita Boga. Zato što Bog kaže, kad ti si bija, neposlušan, ali ja ću određeno vrijeme da te umnožim, što kaže, neka će se proširiti, i ja ću tebe da podignem i da te proslavim. I drugi narodi narodnosti će nositi carevi, će ih se klanjati do zemlje, poslije više, i će ih liže prah koji ih izlazi.
Zašto? Da bi drugi narodi vidjeli kako radi Bog i da drugi narod se rasvesti i priznaju Gospoda Boga budu spašeni. Jer mi tamo znamo da će dođe novo nebo, nova zemlja i da će obitava Bog na Sion. Bog mi je rekao, mladene, bit ćeš probačen na Sion. Zašto na Sion? Jer će Sion izađe zakon Jerusalim. I narodi će dođe da se pokloni kome? Gospodu nad vojskama, Bogu, Bogu jevrejsko. Znači narodi će priznao Boga jevrejsko, ne neko druga Boga, ne šiptarskog Boga, muslimanskog, nego jevrejskog Boga. I narod će dođe da se pokloni Gospodu nad vojskama. I svaki narod koji ne dođe, kaže Bog, neće ima daž, neće ima kišu. Znači, Bog je prenađuje da mora da... Mora da piše, mora da dođete u knjigu, se napisao isto, mora da dođe se pokloniti Bogu. Nema drugi Bog, nema drugo. Mi ne volimo Boga jevrejskog, pa mora dođe se pokloniti toga Boga. Ako se ne pokloni Bogu, Boga nema daž, nema ništa. Pogibao. Znači, mora. Bog kaže da mora dođe i mora dođe. Čak i misli će priznat Boga živoga. I misli će klekne na Boga živoga. Bog će ga pitesat da mora priznat Boga živoga, jevrejskog Boga. Nema drugog. Nema mistice su moje važnih Boga. Da, jedinje, da, izraelski Bog. Ajmo dalje. Bog je jedan, Gospod je jedan, jedan je zastupnik, to je Gospod Isus, on je Gospod Bog nad vojskama. Ima i svaka osoba koja je programirana pred, ili u Božji promise propostanka sveta, mora se pokloniti Gospodu. Ja sam se pa naje Gospod njenog. Mi ću predodređen. Daši pao sa njegovog noga. Tam kaže, svi narodi mora da zaklekne. Ali pred koga? Pred Boga jevrejskog. Nema drugih Boga, ljudi. Izraeljevo. Ja sam silni Bog jevrejski, ja sam Gospod nad vojskama, Bog Izraeljev. Moje ime je Gospod nad vojskama, Bog jevrejski. Čim se udaljimo od Gospoda Boga, mi nemamo spasenje. Čim se udaljimo od Gospoda, nemamo spasenje. Ja sam čitao dugo vreme Novi Zavet, sve Bog daje, čitao Stari Zavet, da mi Bog pokinaje, pomeri je pokrivalo. Ili ja kad imam pokrivalo, ne mogu, što kaže Bog tamo, daj neko da čita, on ne zna da čita. Daj neko da čita, on imam pokrivalo. Kaže, čitaj, pa ne mogu čitati, imam pokrivalo. Ili čitaj, on kaže, pa ne znam da čitam. Pa će kaže, Bog, džabi kad ne je naučen, kad ne je utvrđen. Daj mu, ne znaje, ni vidi ništa, postaje slep, ništa ne vidi. Koje može čita, koje može da proučava? Samo Duh Sveti, ljudi. Sada na milion ima ovaj čitao. A, mi smo spašeni, koji je bre spašen ide? S koga Bog najviše radi, znate mi? S Izraelci. Najviše s njih radi. To ne primećuje, ne se vidi. Pokriveno je njih, pokrivalo imam, ne vidi. Ajmo dalje. Klanja će ti se licem do zemlje i lizat će prašinu s tvojih nogu. Tada ćeš znati da sam ja Gospod i da se neće postiditi oni koji se u mene uzdaju. Gospod Bog sad na Jevreji toliko ga uzvisava da drugi narodi koji ga ne obožava, koji ga ne voli, mora da ih se klanja i da ga liže dole na cipelu, John. Dole da gazi. Zašto? Pa zato što je nekada izraelski narod bio ponižen. I Bog kaže, poniženi bit će uzvišeni, sad Bog je uzvišava i dozvoljava da drugi narodi koji mrzi Izraelci, da ih ljubi dole gde stupaju, a ovi ne odgovara, ovo niko ne propoveda. Ponovi ga ponovno to je. Da. Za dušmani koji mrzi Jevreji. Ponovo, što mrzi i izvrće pismo. Gle šta kaže, carevi će biti tvoji hranitelji, a njihove knjeginje bit će ti dadilje. Klanjaće ti se licem do zemlje, lizat će pršinu s tvojih nogu. Zašto ti to dava Bog? Da. Zato pravno kažem, narod je bio pritešnjen izraelski narod. A sad ga Bog šta radi? Uzvisava. Da. Ne oni sami, nego ga Bog uzvisava i Bog je naređuje. Ima da ga ližete zmije, prah od noge na Jevreji. A znaš što zmije? Što mrzite Jevreji. Upamtite dobro, ponovo kažem. Zmijski porode, što mrzite Jevreji, ima prah da ga ližete, ovo kaže Bog. Proverite u Svetopismu. Ja ovo nisam kucao. Ovo govori svemogući Bog. Može da ga mrziti, jer ono vreme su imaju loše mišljenje, jer ne sam znaje, Bože, zašto te kovem na krst, Gospod Isus, ja bih potipavio sa osnovu muskog svika, Bože, oprosti mi. Oprosti mi. I Bog osiljam ga, nisam ni znaje, sam sebe sam to vreme mrzeje. Znači, Bog je čuva i Bog je dao. Koji narod na neko narod lizao prašinu od onoj? Ne, samo ne vreme. Zašto? Zato što ga Bog uzvisava, zato što je njegova milost. Ja će ti pravim to i to loše si radi, a na kraju će ti činim sve milost i milost i milost da drugi narodi koji te mrzi mora da ti liže prah od cipele. Pa ono kaže zmije, prah od cipele koje mrzi te vreći. Prah od cipele. Ima li veće poniznost da neko liže prah od cipele? Ali to i koji mrzi Jevreji, koji hulina Jevreji. A tam kaže kad to učinim, a drugi narodi kad vidi to je, da će me voli kad vidi da liže cipele. I zato kaže tamo, kaže... 10 naroda od narodnosti uhvatit će jednog Jevreja i kaže u vama je Bog. Ili Bog želi da se kod Jevreji proslavi. Bog želi kod Jevreji da deluje. Mi imamo apostol Pavle, ali ko je apostol Pavle? Odakle je? Amerikanac? Jevrejin? Jeste ga volite, ali Jevrejina volite.
Nijemo našeg apostola, on je apostol Mnogopošca. Jeste, ali ko je apostol Pavle? Ko je bio? Ali to je zakona, Jevreji. I Isus kaže da smo svi dozvali od Jevreja, oni kaže ne, Jevreji je zaustavljen, ne više mogu kupati apostol Pavle, ko je? Amerikanac? Pa Jevrejin. I koji ih daje, koji ih daje, to je spasenje? Bog kroz apostola Pavle, drugi reči, kroz Jevrejina. Ko ne je dobio spasenje? Od koga? Kroz apostola Petra i Jevrejina. Ne, tačno, pa jest kroz Jevrejina, brate. Ako ko kreš preko kve, kako se preklanjali, stvarno je te kojbe. Je, oni ne ni treba. Pa za mi se ponovno ponavljam, apostol Pavle je Jevrejin. Spasenje dolazi kroz Isusa Hristusa, ali apostol Pavla podiže i Bog hoće da proslavi svoga sina u apostola Pavla. I kaže i tajne koji su bili nekada Jevreji Mnogopošci nisu mogli da se meša sa Jevreji, Bog je istučio da se Jevreji ne sme uđe u hram, a sad Bog kaže milost dava da verom u Isusa Hrista budu spašeni paganci. Ali nažalost ne samo, pa Pavle kad iše ne je pričaje samo na paganci. Pa Pavle upadaje u sinagoge. Pavle iše u sinagoge, pa neki poveroveše, a neki sačekaše, pa proveraše kroz pismo da li to tačno, što govori Pavle. I prvo na primjer, oni kaže, mi smo spašeni, oni ne, da lažu. I apostol Pavle kad vršije propovedi, kaže tamo, i mnogi sveštenici se pokoravaju u veri. Znači da su svi i Jevreji pokoravaju u veri, da su Jevreji u to vrijeme priznali Mesiju. Ne, oni će ga tek priznati, oni su ga tad priznali i sad ponoć ga priznali. Amin. E tamo kaže mnogo, i mnogi sveštenici se pokoravaju u veri. Koju veri? Što je Pavle pričaja, što je Isus pričaja. Tako li kaže? Pokoravaju se veri. Kad se neko pokori veru, znači da je ono opravdan, čiji se pokorava veri, znači Boga spasija. A ko se pokorava? Isto i onaj veliki učitelj, Nikodim. I on se pokorio veri. Zato to moguće? Ako se ne rodi, on je mislio samo što čita Stari Zavet. Ti čita Stari Zavet, ali te Zavet govori o meni, o Isusu Hristusu. I kaže, treba se rodiš od ozgo. Šta je nama rođenje? Duh Sveti od ozgo nebo. Da budeš programiran, prodređen, pre postanka svjetla za Boga. E, ja sam odlučija, ja hoću, pa ti možda odlučiš, brate. Znaš ko odlučuje? Isus. Oni kaže, mi odlučujemo, imamo ono. Pa kad je bio onaj carinanik, onaj, ko se našao? Matija. Da li on odlučija? Nema veze na umu je padala. Isus kaže, sledi me. Isus je odlučija, Isus ga pozvaja. Oni ribari kad su bili, što su radili? Šimon, Petar, Ilaj. Što kaže? Dojte vamo. I ostaviše Zedeja svog oca i došao odmah. Tako da sam više oca, gotovo da sam. Tako da kaže, on ostaviše oca svojega, sa najamnici došao. Ko odabira? Odabira Bog. Mi smo odlučili, mi smo popisali. Ba, može popišeš što hoćeš. Ti ne, nije bitno što ti popisuješ, bitno što ti u srce. Da li imaš Isusa, da li slaviš Isusa, da li Isus tebe? A ne, slušate neki na Bednji propovednici. Pazi, propovednici na Bednji kaže, Satana stvarala, pa to je đavol. Gde može Satana stvara? Gde može tvorevina da stvara ljudi? Tvorac, tamo kaže Bog, ja sam stvorio nebo i zemlju. Ime moje je sveto. Ja sam tvorac neba i zemlje. Ja sam stvorio sve. Ja sam stvorio onaj koji je ubio, ja sam stvorio onaj koji je slavi. Ja sam sve stvorio, kaže Bog. Ovo kaže, došao neka budala, znači tipična budala, kaže, stvorila Satana. Pa kako može ona budala ga slušati bolje oči od njega? Kako može tvorevina da stvara me ljudi? Ja sam sad napravio jedan motor, ja motorik kako popravljam. I sad onaj motor da stvori drugi motor. Pa ne može, ono je mrtvo, ono je stvoreno, ono je moja tvorevina. Ja sam ga napravio, ja ga vozim, ja mu dajem gas, ja radim s njega kako hoću. I Bog kaže, ja sam stvorio Satanu i kad mi Satan neka đava skoplje. Kaže, imaš Orion, imaš onaj oklop. I udara ovdje, kakam, Bože, ja sam iznenadi. Ne mi jasno, kako može. Pa kaže, svati mladene, ja sam Bog, ja sam ti daja zaštitu. On je tvorevina. I dođe neki popišan koji kaže, Satana stvarala. I gleda u budalu i veruje da Satana stvarala. Pa gde može, Satana stvara me. Razumite li? Znači, budala koji priča, budala koji slušaju to. I malo kvas u kiseli testo, vodeća ličnost koja je vodeća. Ono u kiseli svi ljudi navijaju pakao. E, nema pakao, Bog je ljubav. Da li će Bog svoje dete vrlo? Ima veze, dete me, čovek. Tele sam čovek sa Boga. Razumiješ? Božje razum je svatio me. I mi imamo, ponovno kaže, mi imamo mrtvi spermu zvidi. Mi uključimo naš razum, braći. Mi uključimo nekoga demona. Što reka Petar? Neće Isus to se desiti, kaže, bježi od mene. A da. Samo kaže, bježi od mene, Satano. I ne misliš što je Božan nego ljudsko. Dakle, on znao što misli. A kaj primija Isusa, vrzali ga otiša tamo gde. Neće otiš tamo gde neće nije. Primija silu, primija duh svetoga, kapacitet da priča od Boga. Ja, na primjer, ne sam pričao 20 godina. Zašto? Nemam silu, nemam snagu. Sam mi dao Bog snagu. Vodim kroz pismo i pričam. Kako može, ponovo kažem, da tvorio stvara ljudi. Da li može tvorio stvara? Ne može. Satan ne može stvara, čak i Satana ne može jednog čovjeka da manipuliše. Ponovo kažem, Satana ne može ni jednog čovjeka da manipuliše. Ako Satana manipuliše nekog čovjeka ili ga zavodi nekog čovjeka, to je dopuštenje od Boga koja sam s mene što je radila. Idi tamo, tepaj svi u momenti, ja dobijem tepanje, boličke vištine, dum, laka, to je se radija koje? On, ali pod kontrolu živoga Boga. Da ga Bog nije dozvolio, ne bi radija. Jer on ne može da stvara. On je zlo, on je otac laži. Svaka osoba koja propoveda da je i stvorija, da Satana stvara, znači da on služi ne Isusu,
Nego nečastivo. Tomo nečastivo koliko on brani. Da. I na vreme se pokaje, na vreme se pokaje, već izgubi život. I tije što ga slušaju prvo. I svaka osoba koja sluša lažnjaka, mi znamo ko je stvoren. Ko je stvarao. Tamo kaže ovako, sve je stvoreno posredstvom gospodara, gospoda Isusa. Sve je stvoreno posredstvom gospodara Isusa. Svaka osoba koja kaže da je stvoreno kroz nekoga druga, znači da on folira i da on je folirant. A može sebe da naziva da je on i svetac, i apostol, i sluge, i sve. On je običan popišanko, obična pizda, satanska kura koji se opšti i koji šiba sotono direktno u usta i u guzicu. Ponovo kažem, to je satanska kurva. Pazite, satanska kurva. Još 4 minute još. Vi ne možete završiti, ali više možete završiti. Hvala ti, Gospod Isus. Hvala ti, Gospod Isus. Hvala ti, Gospod Isus. Tada će znati da sam ja Gospodj, da se neće postiditi oni koji se u mene uzdaju. Mogu li da se od silnika oteti oni koje je on oteo? Mogu li zarobljenici pobeći od tlačitelja? Ali ovako kaže Gospod, od silnika će se oteti njegovi zarobljenici, pobeći će od nasilnika, one koje je oteo. Ja ću se suprostaviti onome koji se tebi suprostavlja i ja ću tvoje sinove spasti. Učinit ću da oni koji te muče jedu svoje meso i da se svojom krvlju opijaju kao vino. Tada će svi ljudi znati da sam ja Gospod, tvoj spasitelj i tvoj kupitelj Jakovljev, silni Bog. I što kaže Bog, da li može neki koji tlači, da neki tlačitelj, oči kaže osvajač, da li može neki spasi? Ja će me spasiti od tlači, ti spasti ja ga. Znamo koji je ih stiru, kada je bio tamo, spasti ja ga preko stiru. Znamo u Valjanske da ga je spasti ja isto Bog preko Kira i od Persijanaca. I znamo, na primjer, tamo kaže koji udari na Izrael, što će Bog da ga radi, da jedu svoje meso i da će ga Bog da pije u svoju krv. Jer tamo jedno mjesto kaže Bog. Gdje beše, gdje li beše? Ne tu, ja činim dobro, ja činim zlo. Gdje to beše? Tamo piše na neko mjesto, Bog je ljubav. A on kaže Bogu neke, ja činim dobro, ja činim zlo. Ne znam samo gdje beše. Gdje beše, ne može ga nađem, dobro. Drugi put nemamo vremena. Tamo kaže nam citat. Ja sam stvorio ubicu, ja sam stvorio pravednika. To je kod Isaije prorok. Tu je negdje kod Isaije. Da. Samo negdje pretli beše. I on kaže ovako, mora da ga ima tu negdje. Ja činim dobro, ja činim zlo. Ne li tu negdje beše? Još 2 minute. Dobro, će kaže on, pa drugi put ćemo. Drugi put. Znači, tamo kaže da znajemo. Bog kaže ovako, ja činim dobro, ja činim zlo. Ja sam stvorio ubicu, ja sam stvorio krvnika. Znači, on čini dobro, on čini zlo. Da. Nikada Bože, Bog da pravi zlo, da bude dobro. Da. Evo, naprijed mene, udario me, to je zlo, udarilo me su me kola. Ali kad ste mu udarili kola, ja sam se posle, mi je Bog dao razum, njegov ne moj, da se rasvestim da Bog ne je samo ljubav, da je Bog i vatar koji proždire. I kad mu udarije, pokazaj me da je oštar i da on kažnjava. I bilo je zlo, udarilo mi kola. Ali hvala Bogu, pa je Bog upotrebio milost i šupaje me, jer to zlo je poslije postalo u dobro. Da nije to zlo bilo pozrokovano, ja se ne bih opometio. I on zato kaže, ja ću da vas da delujem hiruški. Če me tepam, će me matetiram, će me nabijem u ropstvo. Evo, na primjer, kad su došli u ropstvo u Vavilon, on gdje ne je pao, ostavio bez poroci. Što je podinaje? Daniel je podinaje. Pa što je vole, da. Jeste je zlo bilo da su njih matetirali. Ali ko je to dobro, na što uradio on? On je radio nešto i dobro. Podina je Danila. Nije imali Danila prošlo da nisam bilo u Europstvu. Znači, Bog se radi matematički. Još minut sam. Hvala ti, Gospod Isu, tvoju milost. Molim vas, Gospoda Boga. Hvala ti tvoju reč. Da, Gospod. Blagosiljamo tvoju reč. Hvala ti što ne vodiš kroz pisma. Hvala ti tvoju svetu reč, Gospod Isuse. Hvala što si ti sve stvorio, Gospode. A neki majmuni govore da stvore on nešto, neki drugi. Ti si se stvorio, Gospod Isuse. Sve je kod tebe stvoreno, Gospod Isuse. I tvojim posredstvom, Gospod. Sve je posredno tebe, Gospod Isuse. Hvalimo te, Gospod Isuse. Hvala ti za pisma. Hvala tvoju reč, Gospod Isuse. Remimo za tvoju reč. Živimo za tvoju reč. Blagosiljamo tvoju reč. Da, Gospod Isuse. Nema svetog ko si ti, Gospode. Pun si snage i sile, Gospod Isuse. Hvala ti što si dao 3 faze svetlosti i što si mi dao, Gospod, da mislim samo tvoju reč. I hvala ti što si uništio moje misli i ja moje misli uopšte ne volim, Gospode, ni moj razum. Ja volim tvoj razum i uzam se u tvoju silu, uzam se u tvoj razum, Gospode. Kao što reče apostol Pavle, a mi imamo Hristo. Neka Hristo bogato obitava u nas, Gospode Isuse, da nas vodi i da ne slušamo lažne foliranti, Gospode, nego samo tvoju reč. Ko se udaljava od istine, to od Gospoda Isusa, nema Boga. Ako se mi udaljimo sa tvoje reči, Gospode, onda nemamo tebe, Gospod Isuse. Da, Isus kaže, ko ima sina, ima život. Ko ispoveda sina, ispoveda Boga živo. Ko ispoveda sina, nema ni Boga.
Mi ti ispovedamo, Gospodi, se hvalimo te, Gospodi, hvala ti što nam daš da razumemo pisma, jer sve je pismo nadahnuto i mi verujemo tvoju reč, upijemo tvoju reč, živimo za tvoju reč i tvoja reč neka obiktava u naša srca, ne u razum, nego u naša srca. I da nam tvoj razum, Gospodi, da nam tvoju silu, da možda obstanemo na ovaj zli pokvaren svet, ovaj svet pokvaren, Gospode. Ljudi su izopačeni, Gospodi Isuse. Mi vidimo kako se oni ponašao. Ali ti si, Gospod, podigao tvoje ratnici, Gospode. Ti imaš tvoje sluge, Gospode, koji otkrivaju, Gospodi, koji obedanjuju i otkrivaju istinu. Da. Ti si istina, ti si svet i pravedan. Nema drugosti tebe, Gospodi Isuse, da se blagoslove. Amin.